Ljudi, svi zajedno tapkamo Mioč. Ljubite brat Mioč. Tetak iz Njemačke, tetak. Da. Da, 100%. Ajme ljudi tako. Majo, s kim često igraš, Majo? Di si Tinti? Da. S Akijom, jeli? Da, Akija Gotiv sa Mensturom, sa Medinom, ona mi je super cura, kulturna jako. Koja Medina? Medina, plava devojka. Ne znam. Sa kim još igram? Igrao sam Sa Kro? sa Makedonijom. Kako? Sa Kroatom sam igraš isto, vidim. Često. Da, igrali smo, da, sad nešto ne, u zadnje vreme. Sa Makedonijom, da. Sa Makedonijom, da. Sa Janjušem sam igrala, više ne igram, pošto je bezobrazan, moram da ga prevaspitam i onda ga izbacim napolje jer počne da vređa. Da. Elizabeta, hvala ti. Da, onda ga izbacim napolje, kad pre neko veče Ivice bio mrtav pijan, znaš. Pa dobro, desi se to, prebaci čovjek, ali nije on loš čovjek koji je dobar, ja njega gotivi. Ko je dobar čovjek? Janjoš, nemoj zezat, dobar je on. Ja to najbolje znam, verujem, joj. Pa eto, onda barem ti treba da znaš da je dobar. Jeste. Ko je Eniz? Pitaju te za Eniza, ali igraš sa Enizom? Možda sam par puta, sad ne mogu tačno se setim. Opet rukavicu, Elizabeta, ljudi imamo rukavice, znači pečedla sam, ne može niko ništa. Da. A znam, da. Igrala sam preko taktu, u suštini to je to. Ali ne mogu, ja sam uveče, znaš. Preko dana je meni, znaš, ono baš... Ne mogu da mi život prolazi na tih, znaš, ono, okej, uveče 2-3 sati. Pa naravno. Ja volim da živim život, ne, sad ono 24 časa kao ono. Tinči. A moraš srediti to malo posvetiti TikToku, malo na večer, 9 sati, spališ do 12, jedan dosta. Da. Lijepo se druži sa ljudima i to je to. Ljudi, ajmo malo tapkamo šeramo. Ivica, koliko me vodiš? Šta kažeš? Koliko vodiš? Koliko vodim? Da. Pa znaš ti koliko ja vodim? 4-0. 4, pa to prije ne znam. To sam ja pozdrav, to sam ja. Joj, ljudi, šta vam je večeras? Ja mislim da ti mene pitaš koliko me voliš, ona pita koliko vodiš. Vodiš, ti to što si pročitao sad ono u komentaru. Nisam u komentarima, vjeruj mi. Jao. Evo vidiš, ljudi pišu kod tebe isto i ja čula. Pa ljudi, to je onaj pitala, samo što je sad preokrenula se na kraju koliko vodiš, kao. Vratit ću ja sutra live pa ću ja vidjeti šta je pitala. Pa pita ovi što prenose uživo sad na YouTube-u. Eto vidiš, Ivana je čula, svi su čuli, eto vidiš. Ne, sad ne vidim. Majo, samo ti. Ljudi, ajmo malo da... Da, pa te, zato što čudno pričam, razumiješ, nisam još ovaj zagrižaj sredila. Pa nisi rekla, Majo, Ivice, koliko me vodiš? Koliko me vodiš, sam rekla. Pa to se pita onda Ivice, koliko vodiš? Eto, vidjet ćeš. Alo. Kaže, svi smo čuli, alo, nemojte da možete. Je. Tinči. Gde si DJ Miloš? Pa je, ljudi, 100%, znači 100%. Pitala je koliko vodimo, znaš. Amina. Džejna. Ljudi! Imamo 160 pojena, ljudi, 160 pojena. Maksimilijan. Dragana, hvala ti. Vidi, možemo bar jednu da opet pobeđemo. puta 3, ljudi, puta 3 opet. Bar jednu. Puta 3, ajmo sad jako. Doktor nam je otišao. Ovdje jedino Dragana da iščupa stvarno. Pa šta? O, Dragana! Prava, je, Maja je čudo. Puta 3, ljudi, puta 3, ljudi, puta 3. Ljudi, puta 3. Ajmo svi zajedno. Samo polako, ljudi, samo polako, znači ne trebam pretravati, samo polako. Maksimilijan, može i Maja pobijediti jednu partiju, što ima veze. Maksimilijan, hvala ti, Maksimilijane. Ajmo malo da smila. Amina, Jurkovićka. Apolon. Samo polako, ljudi, samo polako. Draganice.
Cico. Op. Obedim patoti. Uviše, Jurgovićka Apolon, ljudi, hvala Ovo puno se ne svima. hvala, daj ljudi malo da pomogne. Amina, hvala ti, Amina. Ništa, ljudi, samo čuvamo rukavice, skupljamo rukavice, znači. Ljudi, čuvamo pobjede. Tapkamo ljudi šeranjem. Pa nije nego smo mi slabi večeras, ali nema veze. Znaš ti Vice, da ti se kod mene to nikad ne zna, ajde, samo me, ja ne mogu. Ajde sam mi reci čemu sam smeš da se smijem ja. Nije nešto dole gledam, pa zato sam se skrio. Nisam kod tebe u komentarima uopšte. Verujem, baš ti verujem. Reci se samo, volio bi da nauči ja da se smijem. Ma nije, smio se nešto, sebi sam se smio. Čisto sebi. Ljudi, samo tapkama ekipa. Naravno da čita, pa ne. A sad čitaš i ti komentare, je li Majo? Ne čitam, ne. Pa kako sad rekla? Ne, kod sebe, ti. Da. Pa da, inače ne čitaš komentara, ali sad se nešto čita i komentara. Ali sad da ti kažem, znaš šta je problem? Pročitam ja komentare, ali ne mogu sve da pohvatam. Ljudi, ajmo snajp, ajmo nešto jako sad. Jo,